Dragi moji, ćao, po treći put se družimo i ove nedelje. Ono što ćemo danas pričati, što zapravo treba da bude zanimljivo od 1. aprila pa sve do 10. aprila, jeste zapravo što vi najviše tražite, a to su horoskopski znaci. Od 1. aprila do 10. aprila imamo horoskopsku energiju znaka Ovna. Ja sam nekako sigurna, a i ubeđena, da je krenuo jedan fenomenalan period. Verovatno ste vi osetili jednu sjajnu energiju, potpuno novu energiju i jednu poletnu radnu energiju. Tako da ćemo i da krenemo sa prvim zodijačkim znakom, znak Ovan. Ovnove od 1. aprila pa do kraja nedelje očekuje jedan sjajan period kada je ljubav u pitanju. Svi koji ste slobodni, pa čak i zauzeti ovnovi, mogli biste cvetati u ljubavi i mogli biste neke stvari zaista doneti kao konačnu odluku. Kada je posao u pitanju, tu zime nema. Bik. Kada su bikovi u pitanju, moram da kažem da je ovo odlučan period da se bikovi malo saberu kada je emotivni život u pitanju. Od 1. aprila pa negde do 5. 6. aprila bit će, boga mi, dileme kada su emocije u pitanju. Da li ih otvoreno pričati ili ćete i dalje negde onako razmišljati da li reći partneru ono što osjećate ili ne. Kada je posao u pitanju, tu dileme nema, nastavite gde ste stali. Blizanac. Ovo je odličan period za blizance da se malo potrošite. Zašto? Bio je prethodni period odličan da zarađujete, da se angažujete, da vam posao krene. Međutim, ovo je sada malo i period došao kada se treba potrošiti. Ja savjetujem da odete na neke kraće destinacije, neki kraći put, jer to negde može biti lek za vašu dušu. Rakovi. Ovo je period, dragi moji rakovi, kada treba malo da stanete, da sačekate. Ne treba da žurite kao što je to bilo u prethodnih par meseci. Uvijek ste negde nešto radili, zarađivali na dve, tri strane. Ovo je sada period da malo stanete, da se odmorite. Novac dolazi svakako, a kada su emocije u pitanju, tu će biti nepromenjena situacija. Nemojte puno očekivati, ali svakako ne morate ni sebe previše davati u emotivnom smislu. Lav. Odličan period, sjajna energija lavova sad dok je marsovska energija, dok vlada ova jedna sjajna energija ovna, vreme je da se lavovi malo saberu. Pogotovo kada su emocije u pitanju, neke stare priče bi mogle da vam se vrate, neke stare emocije bi mogle da se probude. Međutim, dragi moji lavovi, kada je ljubav u pitanju, treba da tražite neku novu priču. Od stare priče se ne živi, ali kada je posao u pitanju, odlučan je period da pokrenete posao, naročito ako se bavite nekim privatnim poslom, to je sjajan period, a ukoliko već radite neki posao, to je trenutak da jednostavno dođe i do neke bolje zarade. Device. Drage device, pa gde ste vi? Ovo je trenutak da se malo probudite, ovo je trenutak da se malo saberete, a boga mi i da dođete do nekog novca. Vama novac stiže u drugoj polovini nedelje, ono što je negde ostalo na neki način onako zaboravljeno ili na neki način ste oprostili neki dug. Vreme je i svakako će doći do vraćanja tog novca, a kada je ljubav u pitanju, to je potpuno, mogu nazvati, novi projekat. Nova ljubav na vidiku za vas, drage device, opustite se. Vage, drage moje vage, ovo je sjajan period da malo odmorite, da malo usporite, da malo sačekate. Znam da nije bilo lako proteklih meseci i emotivno i finansijski, a boga mi i prijateljski. Znam da je tu bilo raspada kroz prijateljstva i tako dalje, ali je ovo trenutak da malo stanete i da malo odmorite. Vreme je da odete na kraći put, verujte mi, iskoristite period od 3. aprila pa sve negde do nekog 7. 8. aprila prijeće vam za vašu dušu. Škorpije.
Period za Škorpije je vrlo turbulentan. Opet vi, dragi moji Škorpije, ste nekako na udaru, kao da nećete stići sve da uradite, kao da nećete imati snage i energije da završite neke stvari. Neke ljubavi se vraćaju, neke putuju, pustite ih ako je vreme došlo da odu, a vreme jeste došlo, pustite ih neke idu svojim putem. Strelac. Ovaj dinamičan, vatreni, hiperaktivan znak je opet dominantan tokom aprila. Mnogi strelčevi će i tekako imati prilike da odu negde, da otputuju, ali isto tako, vodite računa sa novcem. Kao da niste naučili da baratate sa novcem. Kao da taj novac vama izmiče. Bilo je mnogo, mnogo trošenja u poslednjih par meseci, vreme je sad malo da stanete. Koliko god ti putevi jesu vama otvoreni, vreme je da malo i stanete. Jarac. Kada je jarac u pitanju, tu zime nema. Verujte mi, financije jarca u ovom periodu neće da muče. Ali emotivni život i odnos sa prijateljima, sa kolegama, hoće. Stanite malo, sačekajte, razmislite ako treba 2-3 puta da bi čisto doneli konačnu odluku. Znate nekada idete glavom kroz zid i znate da to nije dobro. Tako vodite računa u narednih nedelju dana kako pričate, kako se obraćate i šta pričate osobi koja je pred vama. Vodolije. Ovo je još jedan period razmišljanja, još jedan period donošenja nekih bitnih odluka. Iako ste proteklih nedelja bili vrlo, vrlo, da kažem, koncizni, vrlo pametni, doneli ste neke odluke i tekako dobre, ovo je vreme da nastavite sa takvim odlukama. Nemojte ništa da menjate. Ovo je period koji bi mogao ukazati na neke nove emocije, na neke nove ljubavi. Pa zašto da ne? Vreme je da se prepustite napokon pravim emocijama. U ovom periodu obratite pažnju na osobe koje se pojavljuju 5., 6. i 7. april. I na kraju poslednji znak zodijaka Ribe. Drage moje Ribe, ovo je vreme kada treba malo da zapnete. Da zapnete, da radite, da neke stvari odradite onako kako vi znate i umete, a oni koji se bave, da kažem, nekim javnim poslom ili su neke umetničke duše, ovo je sjajan period za vas. Sjajan period da napredujete, sjajan period da dođete do nekog maksimuma svog, ali boga mi i da se negde, ukoliko ste javne ličnosti, eksponirate i ovo je vreme kada zaista treba i emotivno da se malo saberete, da li je neka osoba ili ta osoba koja je pored vas prava osoba ili ne. I sada idemo na aktuelne teme. Ono što je aktuelno i što će i takako biti aktuelno od 3. aprila jesu zapravo izbori. O tome se mnogo priča, puno polemiše. Ja sam izdvojila Ivicu Dačića, čovek koji je u jednoj sjajnoj godini, fenomenalnoj godini i verujem da je poslednji godinu i po dana za ovog divnog čoveka bilo jako teško. Da je prolazio kroz dosta turbulencija i privatno i poslovno, ali ova je godina uspeha, godina anđela čuvara i godina koja će i tekako dati njemu energiju da on funkcioniše, da on radi i da on dođe na poziciju koja mu pripada. On je u godini jedne osmice, anđelska godina. Tu definitivno kada se pojavi godina osmice, mi numerolozi kažemo to je godina koja mu je data od Gospoda Boga, naravno. I on tek ove godine može da pokaže i da kaže mnoge stvari koje možda prethodnih godina nije mogao i nije jednostavno bio u situaciji. Ono što je jako zanimljivo, ja generalno očekujem od Ivice da se nađe na poziciji koja mu pripada. Druga aktuelna tema koja se raspreda ovih dana i za koju me apsolutno svi pitaju jeste konstrakta. Izvučena je pod rednim brojem 3. Nastupa na Eurosongu pod rednim brojem 3. Šta zapravo taj broj 3 donosi njoj? Ja ovako samo sa sobom raspredam, pa što da ne.
Godina trojke, odnosno ona ima u svom datumu rođenja, rođena je 12. oktobra. Mi već kod nje imamo broj 3, 1 plus 2 je 3, a ona je izvučena pod rednim brojem 3. Tajni signali, verujte mi. Ja od nje generalno očekujem da ona bude među prve tri, ako ne i prva. Trojka daje nevjerovatnu energiju Jupitera, sreće, raskoši, pozitivne energije, dominacije i jednostavno ja od nje očekujem na sceni da žena pršti. Jednostavno ta reč može da se upotrebi kada je ona u pitanju, neke će čak i da iznenadi, neke zemlje koje možda su mislili da je ona vrlo naivan igrač u celoj toj priči, ali nije. Tako da, draga Ana, sve najbolje na Eurosongu. Evo nas u delu Pitajte Gocu. Telefon je tu, pitanja koje smo mi izdvojili i generalno republika.rs. Tu ste pisali proteklih dana i hvala vam na tome. Dobili smo mnoštvo vaših poruka i moram priznati, trebalo je stvarno izdvojiti neke zanimljive. Prvo pitanje od Dušice 382. Ja ću čitati vaša, da kažemo, nickname, zato što jednostavno vi ljudi pišete, o tome se radi. Šta misliš za Stefana Karića i Jovanu Ljubisavljević? Ja moram da kažem da Stefan nalazi u jednoj sjajnoj godini, godini devetke. Godina devetke, kada je on u pitanju, donosi brak, donosi porodicu i generalno očekujem kada je on i Jovana u pitanju da zaista dođe i do venčanja. Imaju dobru konstelaciju brojeva vezano za njih dvoje i znam da Jovani apsolutno nije bilo lako proteklih godinu i po dve dana. To je bila jedna godina učenja, mučenja, razmišljanja, sazrevanja jednostavno, tako da kada su njih dvoje u pitanju definitivno očekujemo i brak ove godine, tako da ja znam zašto ovo pričam, moguće je čak i trudnoća do kraja ove godine kada je Jovana u pitanju. Imamo od Ivane Vasilić pitanje, ona je 79. godište, suprug 21.1.85. Da li ćemo opstati u braku? Vidi ovako, draga moja, ovo jeste jedna teška godina za vas dvoje. Ja sigurno da je bilo problema i prošle godine, da ovo nije tek krenulo tako. Odgovor na vaše pitanje je da, opstat ćete u braku, bez obzira na period koji je vrlo, vrlo težak. Ovdje se samo radi koliko su partneri sposobni i koliko žele da tolerišu jedno drugo. I treće pitanje koje smo izdvojili jeste, pita Kira, vrlo zanimljivo, kad će i da li će Devica Vaga prestati sa samoanalizom? Pa vrlo teško da će oni prestati da se na neki način samokritikuju i to je nekako dato u njihovom opisu samog horoskopskog znaka. Ovdje je problem što nemamo datume rođenja, najiskrenije, da bismo mogli gledati aspekte. Ne mora da znači da je svaka vaga takva i da je svaka devica takva. Zato vam kažem, datum rođenja mnogo znači kada su dve osobe u pitanju i na osnovu toga možemo da gledamo i aspekte. Ono što ću vam reći, i dalje možete postavljati pitanja za Gocu republika.rs. Hvala vam puno, dragi moji, što nas gledate u tolikom broju i što je nedelja 21 čas uvek rezervisana za astrokutak i za republika.rs. Znači, svake nedelje u 21 čas na portalu republika.rs. Pitajte Gocu.